Fudbaleri Vojvodine su na odmoru i uskoro će početi pripreme za drugi deo sezone. Nalaze se posle 19 kola na petom mestu Super lige i plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije. Koliko je taj bilans ispunio očekivanja predsednika kluba? Kao čovjek koji je veoma ambiciozan, ne mogu da budem zadovoljan petim mestom, ali s obzirom da očekujemo prave nastupe tek od proleća kad prođemo ove zimske pripreme, mislim da će to rezultatski izgleda mnogo, mnogo bolje. U novu sezonu novosadski fudbalski superligaš je krenuo sa novim rukovodstvom i novim stručnim štabom. Mima Rastavac je uveo, mi igramo fudbal. Mi ne preskačemo sredinu terena, mi igramo od noge do noge. Dakle, taj način treninga i igre se vežba 6 meseci, pa se 6 meseci igra, pa nakon toga godinu dana ubrzavate taj stil. E sad, ko za 2 godine bude gledao Vojvodinu, pa uporedi sa jesenjim delom, sad reći će, pa je li ovo moguće, su ovo isti igrači. Pozitivne promene u fudbalskom klubu Vojvodina su očigledne, ali im se svi ne raduju podjednako. Kome treba sad tačno u Beogradu jaka Vojvodina? Mislim na Zvezdu i Partizan. Svim odgovara slaba Vojvodina gde možda razigraju neke svoje igrače. Dakle, mi moramo da izdržimo što je do nas. Godinu, dve dana da potpuno podignemo glavu. Hvala navijačima, hvala svima koji su dolazili na stadion, hvala svima koji daju podršku. Teško je sada u bilo kojoj fudbalskoj priči preskočiti nastupe naše reprezentacije na svetskom prvenstvu u Kataru. Koristim priliku evo da javno dam podršku Draganu Stojkoviću, mislim da je odradio odličan posao. Ako gledamo samo ovo svetsko prvenstvo, onda je dobro da se obučamo lepo, stavimo dobar sat, kravatu, zovemo se Rade Bogdanović ili već Rade, ne znam, zove se prezime na RTS-u i da objasnimo kako smo eto mi pametni, a Pixi nije znao da stavi dva beka, nego smo mi, eto da smo mi bili, mi bi tu rekli. To je ako gledamo samo ovo svjetsko prvenstvo, ako želimo neku pažnju za sebe. Ako ćemo da gledamo, realno mi pogledamo trenutak kad je Dragan Stojković preuzeo reprezentaciju i šta je se uradio od tad do sad. Ja mu čestitam pre svega, mi smo se plasirali u A grupu Lige Nacija, gde sad će se igrati u Ligi Nacija ozbiljne utakmice. Plasirali smo se u Katar, jako to izgledalo nemoguće, golom u 90. minutu protiv jedne Portugalije, koja evo juče tuče 6-1 Švajcarsku. To je bio samo deo izjava predsednika fudbalskog kluba Dragoljuba Zbiljića iz intervjua Novosadskoj televiziji, koji će uskoro biti emitovan.